Dragane, postoje dve borbe. Borba za fabriku i borba za život. Ovi će momci ovde da razumiju tvoje zdravstveno stanje i... Ipak, poštujem savet lekara i nauke i medicine, ali postaću sa drugovima da vidimo kako će rešenje biti. Ja kao jedinka i moj život u odnosu na živote 1300, mislim da ja nisam baš. Istrajat ćemo do dalje.